Nekada je Institut za transfuziju krvi u Beogradu bio jedna od najvećih fabrika krvi na Balkanu. Da li on danas na tom nivou? Mi nemamo više adekvatnu proizvodnju domaćih lekova iz naše krvne plazme. Mi smo imali Torlak, koji je takođe bio gigant u toj oblasti. I imamo ga i danas, ali nemamo ga na tom nivou. Vi, gospodine ministre, znate koliko je u Srbiji jak pokret protiv vakcinisanja naše dece bez odobrenja roditelja. Taj pokret je jak, nešto ljudi su protiv vakcinisanja dece protiv zaraznih bolesti, pa niko normalan ne bi bio protiv toga. Ne, ljudi imaju određenu vrstu skepse prema stranim vakcinama, odnosno lekovima iz inostranstva i postavljaju pitanje da li imamo referentnu nacionalnu laboratoriju za kontrolu ispravnosti tih stranih lekova, odnosno, mnogo važnije pitanje, imamo li domaću proizvodnju vakcina, radi li naš Torlak, imamo li domaću proizvodnju lekova, radi li naš Institut za transfuziju krvi taj posao, šta radi Galenika, šta radi domaća farmaceutska industrija, da li smo sigurni u zdravstvenu bezbednost Srbije? To je, verujte, veoma ozbiljno pitanje. Vi, sledujući Dinkićevom neoliberalnom ekonomskom konceptu, smatrate da država treba da se povuče iz tržišne utakmice i da oslobodi tržište za takmičenje. Mi ne mislimo da treba. Mi mislimo da je država ključni regulator nacionalnog interesa u ekonomiji i bezbednosnog interesa građana Srbije. Država mora da stane u zaštitu zdravlja svoje nacije. Ima li tu države ili nema države?